sad ovu priču, dođeš ovde, svima doslovce u kući obučeš ih sve, daš im sve majice i sve to. I onda dođe brat koji jedini to sluša, jedini to kapira, jedini iz tog mog fazona, brate. Brate, sve ću da ti dam, ne stvari, sve ću da ti dam, jer ti me kapiraš, brate. Isto, buraz. Ne, nego kapiraš ko je to zon sad. Došao mi je brat, ono, jebi se nedelju dana, ko da te znam 7 godina, brate. Ista priča, buraz. Znači, ono, brate, si lud, jebe mi se više za zadatke, za sve. Svako je rekao za mene, posle sat vremena, buraz, ja se osjećam da te znam ceo život. Naravno, brate. I to mi je trip, da ti moraš da kapiraš. Boli me, kurčina, razumeš? Kad ti ja kažem za neke stvari, ja ti kažem, odmah polazim od sebe. Nikad neću dozvoliti da nešto u kući velikog brata utiče na mene i tebe. A što se tiče ostalih stvari, uvek ću biti na tvojoj strani. Hvala, buraz. Čak i kad nisi u pravu, bit ću na tvojoj strani. I reći ću ti kako da postupiš da bi mogu dalje da funkcioniš u fulu. Jer si burazengi, ono, pravi batenga, brate. Ovde šta su ljudi, ti ne bi verovao. I oni